Vratili smo se, ja pričam, tvoja slika. Kaže mi, Alene, kako komentarišeš to da su se Maja i Janjuš pomirili? Pa iskreno nisam očekivao. Zašto? Nisam očekivao unutra da će se pomirati. Mislio sam da će to biti napolje. A zašto nisam? Pa mislio sam da će Janjuš da ostane dosledan, onako da posle svega onog što se izdešavalo. Naravno, ako je prava ljubav i ako je velika ljubav, treba oprostiti i preći preko nekih stvari. Ja iskreno ne bih mogao da pređem da gledam svoju devojku koju volim, da mi uradi ono što je radila Maja Marinković Janjuš. A da li misliš da je njihova ljubav prava ljubav? Pošto kažeš, ako je prava ljubav, onda treba preći. Da li misliš pa da zato njihova... i sumnjam. Zato i sumnjam da li je, da je prava, evo iskreno vam kažem. Misliš da ona ne bi mogla to da uradi da je prava ljubav? Pa mislim da ni ona ne bi mogla da oprosti da je prava ljubav. Mislim, ne znam. Jasno, jer onda bi zabolela mnogo znači, više i ne bi mogla da prevari. Znači, toliko bi te zabolelo da ne možeš. Onakve, onakve scene koje ti pred očima tvojim, pod istim krovom ste i ono se dešava i još ti onako vide onaj bim kad gledamo one klipove i sve. Pa da li misliš sada kad vratiš film da je Maja to radila njemu u neki inat? Ne verim ja u inat. Seks iz inata, to ne postoji. Misliš da inat opravdanje kao neko? Kao radi ti se nešto i onda kažeš ej, iz inata sam. Ne postoji inat, nema opravdanja. Ni da je inat, šta god daje, ono što treba da postigne i to kako neko uradi jeste da nikad više s tom osobom nemaš nikakav kontakt i to je to. Još jedno pitanje, ti si bio unutra i osetio si tu neku energiju koju mi od spolja ne možemo da osetimo, Maja i Čorba. Da li tu postoje hemije? Da. Da, to sam i ja zapazila i Jana isto, nekako su bili energični i kao cvrkutali zajedno. Jeste, ona se zaljubila u njega i on u nju, ali dalje ona je volela, ona je čudna devojka, ona je volela Janjuša, ali eto. A da nije možda Janjuš bio neki onako hir, eto, možda malo sueta neka? Moje, zašto, kako da ja sad njemu dozvolim da on ide okolo sa Aleksandrom, da pravi svadbu? Tamo sad kad je trebalo nešto sa Aleksandrom da se desi, eto pomirenje. Ja mislim da je Janjuš i pre ovoga da je hteo da on mogo da se pomiri sa Majom. Samo prosto neverovatno mi je da se pomirio sa njom posle svega toga što se desilo. Kažem, opet treba oprostiti, ali ipak je ono veliko poniženje koje je on doživao tamo od strane Maje da bi prešao preko toga. Ipak nije to, eto, neka prevara, pa je prešao preko toga, ipak je ono, vi ste pod istim krovom, u istoj sobi, gde ona vodi ljubav sa drugim momkom posle samo 2-3 dana. Da, da, to sam htjela da te pitam. Vama je bio pušten klip gde Maja ima odnose sa Čorbom, a Janjuš i tu pored. Tako je, pušten je taj klip, pušten je klip iz kupatila. Sve se to dešava u istoj prostoriji gde ti je posle 3, 4, 5 dana koliko je prošlo od toga. Dobro, Janjuš je možda malo...